Zar me više niko nikad neće poljubiti? Zar u ranu zoru niko neće dočekati? Neka divna žena da joj kosu miluje. Šta se to u prirodi desilo? Da je onako tanana krhta jedna takva jedno stvorenje u vidu Tome Zdravkovića, koji niti bio jak, niti bio nešto on, Bog zna kako i razvijen i nešto. Koliko je moralo da podnese i da iznese emocija iz tog tananog tijela njegovog. Zar za mene nema malo nade, malo sreće? Od crkvena zvona zazvonite malo jače. Jedno malo dete zaplakaće, zaplakaće. Što ja odlazim? Kakav je to čovjek bio? Ja o tome razmišljam. Kako je to satkana bila, kakva je struktura njegovog tijela bila da to sve podnese. Da on noćima i noćima nije spavao. Odlazim za uvek, zbogom, zbogom moja mladosti. Da, zato su ga i zvali i dan danas ga spominju kao Toma Bog. Sutra se navršava, verovali ili ne, 3 decenije od smrti Tome Zdravkovića. Igrani film Toma, reditelja Dragana Bjelogrlića, budi najrazličitije emocije i nema ko nije pogledao filma da nije zaplakao, da se nije nasmejao, da nije zapevao u sve ono što je sadržano u filmu. Kako će publika reagovati na jedno novo ostvarenje koje je takođe filmsko, koje ima veze sa Tomom Zdravkovićem? To ne znam, jer se premijera ovog dokumentarnog filma o Tomi Zdravkoviću očekuje sutra, upravo na dan 30-godišnjice njegove smrti. Vladimir Ristić je reditelj tog dokumentarnog filma, producira City produkcija iz Niša. Vladimir Ristić je i naš gost. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, Ceca, hvala ti na pozivu i na podršci, na interesovanju. Ovako, da ne bi pravili neku konfuziju, znači ja sam scenarista ovog filma, a Bobi Rajković preuzima od ponedeljka štafetnu palicu i vodi projekat do kraja, jer ja sticam okolnosti, prelazim na slične teme, ali na više nadmorskoj visini u ovoj našoj lepoj zemlji. Tako da... A to je znači... Tako je, tako je. Pa dobro, možda je ovaj film prava prekretnica da se tako nešto i desi. Toma Zdravković je čovek uz koga su odrastale generacije. Mnogo je mladih koji nisu bili ni rođeni kad je Toma umro, a znaju i danas njegove pesme, na maturama se pevaju, na rođendanima. Prosto jedna estradna figura koja je ostavila, toliko otrcano sada zvuči, dubok trag i to stvarno s pravom može da se kaže. Ono što znam, u dokumentarnom filmu koji je morao da se desi, govore ljudi, njegovi savremenici, njegovi prijatelji, neko ko je njega mnogo volao. Tako je. Da se vratimo znači, samo na sam početak. Znači, inicijativa za realizaciju snimanja ovog filma je krenula iz Aleksinca, gde je zapravo Toma Zdravković rođen i to mali broj ljudi zna, većina ljudi ga poistovećuje sa Pečenjevcima u kome je on živao i odrastao i taj neki osnovni formativni period proveo. Međutim, zapravo on je rođen u Aleksincu. Znači, to je sad, naravno, Aleksinčanima jako drag detalj i oni su želeli da to nekako na godišnjicu njegove smrti nekako istaknu i da, s obzirom da se unutar kulturnog centra Aleksinca svake godine 30. novembra održava festival, odnosno koncert sa muzikom Tome Zdravkovića koju izvode najeminentniji srpski i ex-ju umetnici
ove godine su odlučili da to ne bude koncert, nego da to bude dokumentarno-biografski film i u tom smislu su angažovali City produkciju i nas kao partnera unutar. Dream Team, ja to zovem Dream Team skraćeno, jer i za vas je onoliko naslova. Nekako su rokovi bili jako kratki, nekako je sve to stihijski došlo, ali mogu ti reći da imao se veliki strah, znaš kako će to da uopšte krene. Međutim, nekako i ovaj film, i ovo ogromno interesovanje vezano za film koji si spomenula, koji je radio Dragan Bjelogrlić, je otvorilo neka vrata, ljudi su krenuli, kako da ti kažem, da neke sopstvene reminiscencije pobuđuju i drago im je da mogu da ih iznedre i predstave nekoj široj publici, da se sami sete zapravo Tome Zdravkovića sa kojim su provodili neke trenutke nezaboravne. E pa, ko su ljudi? Prepoznali smo i videli Zorana Kalezića, njegovog kuma, ako se ja ne varam. Ko još govori o Tomi u filmu? Znaš šta, mi smo za sada snimili Zorana Kalezića, Tanju Bošković, Danicu Maksimović i momka koji se zove Nikola Kankaraš, koga ćemo vidjeti u sljedećem prilogu, koji je biograf, neko ko se bavi životom, radom, stvaralaštvom, diskografijom, detaljima i tako nekim zanimljivostima vezanim za Tomu Zdravkovića i koji ima u pripremi knjigu, ali ne knjigu na nivou pisanija nekih, nego jednog enciklopedijskog pristupa. Znači, sve što ste ikad želeli da saznate o Tomi Zdravkoviću, u toj knjizi ćete definitivno da nađete sve odgovore. I momak je stvarno sjajan. Nikola se zove, vidjet ćemo ga kasnije u sljedećem insertu. Znači, snimili smo sa njih četvora. Evo ga, ja mislim da možemo i da ga čuješ. Možemo, naravno. Ovaj auditorijum od nekoliko hiljada ili desetina hiljada ljudi. Baš zbog toga što je taj kontakt sa ljudima u kafani bio intimniji. Je pjesme po prvi put izvodio u kafanama. Tu je on i promovisao svoje nova izdanja, albume. Ako to prođe u kafani, znači proći će i kod publike. Ispričajmo moja rane, da mi drama drugog ljubi. Da. Ima stranicu koja se zove Tomislav Toma Zdravković na Facebooku, koja ima, ja ne znam koliko pregleda, pratioca, nisam neki koji se time mnogo bavi, ali da. Ali dobro dođe kao informacija. Pa ne kao informacija, nego da ne poveruješ da momak u svojih, pa ne znam, 25-6 godina takve spoznaje ima, znači, onako, svakamu čast. Obično dokumentarci otkriju građanima, odnosno gledalcima, po nešto što se nije znalo. Da li ovaj dokumentarac može nešto da nam otkrije? Da li ćemo čuti možda neku pesmu koju nismo imali priliku do sada? Izgleda imaš informacije iznutra koje niko nema. A neću da ti kažem ko mi je šapnuo. Tako je, tako je. Da, bit će. Bit će dve numere u filmu koje nikad do sada objavljene nisu, koje nisu javnu prezentaciju imale, nikada nisu. Jedna je potpuni jazz standard, znači onako da uopšte ne poveraš da peva Toma Zdravković, a druga je jedna pesma o proleću koja je isto fantastična i to će biti ekskluziviteti ovog filma. Hoću da kažem samo da je film koncipiran na način da sam ja uzeo sve moguće intervjue koje sam mogao da nađem, a našao sam ih bezbroj pomoću prijatelja, pre svega ovog Nikole, iščitao ih i onda na osnovu tih intervjua izvukao nešto što bi moglo da se zove ispovedaonica Tome Zdravkovića. Znači, u prvom licu jednine Tome Zdravković. Znači, nijedna reč nije dopisana, nijedna reč nije, kako da te kažem, modifikovana, ništa se nije promenilo. Znači, tako kako je on odgovarao na pitanja Nojna. Ja sam samo uzeo, znaš, i na nivou linearnosti njegove biografije, nekog sleda događaja, nekih objavljivanja određenih pesama koje su imali različite uslovnosti, to poređao, kako ti kažem, znači od samog početka do samog kraja 1991. godine.
I to je osnovna nit koja će biti, vidjet ćeš jedno iznenađenje za ovu priliku, nešto sasvim drugačije. A na tu priču se nadovezuju, znači, svedočanstva njegovih tih prijatelja koje smo spomenuli, a koje ćemo tek u narednih, ja mislim, 20 dana u potpunosti objedinimo. I, naravno, muzika, ali ideja je da ne budu one hitovi koje svako od nas napamet zna, nego tako neke numere poput ove za koje si sama spomenula da ti nije baš poznat. Nije mi poznat. Upravo to. I da tako, znaš, jednu crtu koja nedostaje, koja, znaš, je onako jedno otkriće i za ljude koji ga znaju i koji ga ne znaju, a posebno za mlade ljude koji pričaju o Tomi Zdravkoviću kao neko, znaš... A nikad nisu ni videli kako izgleda ili ga čuli. Pa upravo to, znaš. A na svadbama, rođendanima, Toma Zdravković je i dalje... Ne postoji, ne postoji, dakle, nijedno slavlje, veselje, šta god. Ono što znam jeste da je Bjelogrlić doneo jednu umetničku priču o Tomi Zdravkoviću. Tu ima i nečeg dodatog što se reditelju dozvoljava. Dokumentarac se drži striktno onoga što jesu činjenice i naravno utoliko je bolje kad se dođe do nekih autentičnih snimaka, u ovom slučaju pesama, i kad se dođe do ljudi koji su zaista poznavali Tomu u dušu, što se kaže. Ja se sećam jednog... Ovu analogiju koju si napravila, vezana za ovaj film. Znaš, oni dečiji bicikli koji imaju, znaš, osnovu dva točka, ali imaju kao dva pomoćna. E, ovo je mali pomoćni točko i to je naš film. A ova glavna bicikla, ja to tako nekako vidim, to je Bjelogrlić film koji je, kako ti kaže, jedna umetnička interpretacija, divna, setna, emotivna, znaš, sa tako nekim... tako nekim interpretacijama koje su... umetnički više nego na nivou biografskih podataka. Ima, naravno. Ali ovo što mi radimo je, kako ti kažem, utemeljeno jedan kroz jedan na nivou nekih zbivanja konkretnih radnji, konkretnih događaja, odnosa, diskografskih njegovih tih dostignuća na nivou tih ploča i tako. Dobro, ja sam samo htjela da kažem da možda ih nema u filmu kod Bjelogrlića, ali kod vas ih ima. Tu je Danica Maksimović, koje se ja sećam iz jednog televizijskog snimka. To je valjda bio jedan od oproštajnih koncerata Tome Zdravkovića koji je bio sniman u nekoj kafani, gde su bili Lepa Lukić i Cune i ne znam već ko. Ali se sećam Danice Maksimović koja... sav taj dert koji nose Tomine pesme potpuno živi pred kamerama kao gost kafane, u stvari. Ja sam namerno izbegao danas da za ovaj naš susret i viđenje donesem nešto što su njih dve pričale. Iz prostog razloga što previše, kako ja ti kažem, previše je, toliko je to emotivno, toliko je to nabijeno nekom iskrenošću, da nekako unutar ovog kratkog, znaš, na nivou minut, dva, mislim da ne bi bilo to. Mislim da bi onako bilo previše jako. Zato sam ova dva inserta donao. A vidjet ćeš, znači, i jedna i druga sa takvom jednom iskrenošću, pijetetom, jednom ljubavlju, ali ne ljubavlju prema biću Tome Zdravković, ali bukvalno, znaš, i jedna i druga. Stvarno fantastično je. Znao je da nas kupi sve i ovo je negde dokaz da poneki ljudi zaista ne mogu da... možda nisu samo fizički prisutni, ali to su ljudi koji ne umiru, koji ostaju večno. Tako je. Da kažemo konkretno, premijera je... 30. novembra u Kulturnom centru Aleksinca ove godine u Aleksincu. Kulturni centar Aleksinac, u rodnom mestu Tome Zdravkovića. Eto, ja taj podatak, recimo, nisam znala. Ja sam mislila, s obzirom da je odrastao u Pečenjevcu, mislila sam da je rođen eventualno u Nišu ili Leskovcu, ali nekako Pečenjevca, Leskovac, pa mi je bio bliže Leskovac. Mnogim ljudima, znaš, mislim, mnogim ljudima, a Aleksinčanima je, naravno, kako ti kaže, ne žao, nego im je, znaš, to je njihov sugrađan koji je tu rođen i, Bože moj, znaš, pa... Treba da se iz toga istakne. Posle te premijere, ja bih voljela da taj dokumentarac vidimo i mi u Nišu.
Mi poštovaoci, ja kad kažem mi, mislim na sve, jer gotovo ne poznajem čoveka koji ne voli pesme Tome Zdravkovića. Tako je. Znaš šta, ja iskreno nisam sad siguran iz ove perspektive kako će to da se dešava na nivou tih emitovanja. Ali tu smo, tako da neko od kolega, pre svega Oliver, koji je tu prvi među jednakima koji donosi te odluke. On brine o tome. Tako je. Mislim da on te formalnosti zna, ali daj da mi to nekako završimo, da to doživi javnu prezentaciju prvu u Aleksincu, pa ćemo ovako da ga multiplikujemo svuda po Srbiji. Odlično. Mnogo vam hvala što radite sve to za film i ne samo za film, nego za kulturu. Pre svega Juga Srbije, jer Tome pre svega pripada o Jugu Srbije, onda Srbiji, Jugoslaviji, pa i sve. Pa mislim od tačke gde je krenuo, pa se širio po celom svetu, tako je. Hvala ti na pozivu i na podršci. Puno uspeha na premijeri i jedva čekam da čujem te nove pesme. Ja ne znam o kojim se pesmama radi, ali sam dobila tu insajdersku informaciju da će dokumentarni film... Mi smo rekli kako se zove film? Toma, ja? Ima radnih naslova, da. Trenutno se zove To je Toma, pesnik i nesretnik. Pesnik i nesretnik. Da. Hvala mnogo, Vlado. Hvala i tebe. Bio je ovo Vladimir Istić, scenarista filma To je Toma, pesnik i nesretnik, čiju promociju očekujemo za otprilike 2 meseca. Ali smo morali u susret obeležavanju 30 godina o smrti Tome Zdravkovića da progovorimo na ovu temu, jer Toma to zaslužuje.